Pratim ja njega od jučer. Samo se vrti iznad Petlovca, a najviše iznad kuća Rakovića. Tera, pa se spusti dolu do morale. Poprtkuje. Pa opet uzleti gore, visoko. Pa se spusti nisko. Gotovo, reko, pada, 100%. Milašine, mi se nemoj se ljutiš. Koji hoće da padne, koji poprtkuje? Ma, locirao sam ja njega ove dana, kako nadleće Petlovac, znaš. Ali jutro sobajle, upalim ja frezu i krenem u vinograd. Da opledim konj prdu između redova. I vidim arterirao kod tebe, Dragojlo, tamo na livade, kod tvoje kuće. A, reko, ovo, el je sabotaža, el je špionaža, treće nema. Zaustavim ja frezu, ukočim je, ali ne gasim motor. Ne. Zašto? Pa zato da mogu da begam, da dejstujem, ako zatreba. E. Vidim ja, oni taman spremili se da doručkuju, konzerve. Ovaj bre, mesni narezak. Priđem ja polako od pozadnje, ono kako su nas učili sve. Pa se nakašljem, rekao... Oni se trguše. Znaš, ja prebrojem na brzinu, znači njih ima jedno 10, svi obukli uniforme i svaki ima nož. Ako deli se gore na helikopteru, čuti teški mitraljez. Velim ja, rekao, jer bre, šta radite vi ovde? Kad jedan ustade, ja mislim da je to komandant. I veli mene, a šta se to tebe smatra? Ej. Ma šta kažeš, bre? Velim ja. Ma šta kažeš? Ajde, molim te, ponovi mi to još jedare, nisam dobro čuo. To im velim, a u sebe se razmišljam, rekao, da li sad da upotrebimo one džiu-džice, one džigibao, ono što naučili u INA, pa da ih pobacam sve kitikve. Kad onaj taj komadant veli, kaže, ma ništa, mora ništa, nego onako. Jeli, kaže, prijatelju, da nisi možda za jedan narezak? A, vidim ja, uplašio se, ma ne, nije se uplašio, nego da izvineš, usro se. Pa čim od mene nutka s narezkim, to je. E, velim, rekao, slušaj, prijatelju, ja ne jem ta, da izvineš, znaš na šta mislim, e. Nego slušaj ovako, ja sad idem gor u vinograd, da oplevim konj prdu između redova. Kad se vratim, nemoj slučajno da ve zateknem na ove livade, inače ću da uzmem budak i da vi razbijem tu džezu od helikoptera, pa ima idete peške tamo odakle ste došli. Jel ti jasno, bre? Ovaj sam ćuti. Vidi, nema koja, ne dam se. Kak? A on, zbunio se, kipu ložajnik nad električnim šporetom. Ništa ne progovara. Ja se samo okrenem i ode. Vašine, ja še mislim, nemo se ljutiš. A ne, kod mene nema to. Nemo se ljutiš, svaka tebi čast. Da, a šta je bilo posle? Kako bre, šta je bilo posle? Pa šta možda bude, sine? Ja kad sam se vratio, njih nema na livade. Oni otišli po veki, pouplašili se za to.